poslije našto da paletu. Ovo je dobro, ja ću da ovo... Neće moći ući na njih paleta, Roki, dobro nisu. Dobro, neće moći ući podložiti. A ona ide po prozor, a ne možemo je ući. A ne možemo je ući. Uopšte mi sviraju tamo nešto. Ima da prazno. Katastrofa. Dobre, i ona tako. Ovo moj. Olaj.